Ćao ljudi, danas pričamo o tome na koji način utiče na nas prostor u kojem boravimo, šta se može prouzrokovati u nama prostor koji nije odgovarajući, koji nije prilagođen nama, koji negativno utiče na nas, kako izbjeći to, koje su najčešće greške, najčešće stvari koje ljudi zadržavaju u svom prostoru i ne popravljaju i ne izbacuju ih iz svog doma, a negativno utiču na njih i zašto je čist, pospremljen dom u kojem se zna gdje šta stoji i u kom postoji red jako bitan pre svega za naše trenutno stanje. Ja sam neko ko veruje da sve ima svoju energiju, dakle ne samo da živa bića imaju svoju energiju, već i predmeti imaju svoju energiju. I sad verujem da je to za neke ljude onako malo too much, kako može ovo da ima svoju energiju. Pa meni je to vrlo logično, možda nisam u pravu i možda se neko uopšte ne slaže sa mnom, ali to je jedan od razloga zašto se trudim gde mogu da izbegnem polovne stvari, a kada kupujem već nešto polovno, onda se trudim da to očistim od te tuđe energije pre nego što ga unesem u svoj dom i dopustim da se pomeša sa mojom. Zašto? Svako od nas smatram da odiše određenom energijom, seje i emituje određenu energiju i ukoliko je neka stvar moja i svaki dan, ne znam ja koliko meseci i godina provodi u mom prostoru, ja upotrebljavam tu stvar na određeni način za određene stvari i taj kako će postati deo mene i poprimit će deo moje energije. Ukoliko zamislimo, ne znam, knjigu koju je neko čitao dok je plakao, dok je bio u raznoraznim rastrojstvima, razmišljao o suicidima, ili knjiga koja je bila u stanu u kojem su se desile raznorazne tragedije, raznorazna stradanja, mislim da se možemo složiti da možda neće baš tako divno biti posjedovati tu knjigu ukoliko znamo sve to, kao kada recimo kupimo novu knjigu ili dobijemo knjigu koja je bila u vlasništvu osobe koja recimo nije proživljavala takve stvari. Mislim, dajem samo primjer. Smatram da predmeti koje unosimo u svoj dom, da boje koje unosimo u svoj dom, atmosfera koju stvaramo, pre svega samim uređenjem našeg doma, naše sobe, čega god, kancelarije, mnogo će uticati na to kako ćemo se mi osjećati. Kada su ljudi u lošoj atmosferi, u lošim prostorijama, nazovimo ih lošim, to ih može učiniti anksioznim, to može uticati na nesanicu, mogu osjećati ogroman pritisak, teskobu, kao da nose neki teret, kao da ih nešto guši i tako dalje, tako dalje. Mnogo raznoraznih simptoma koji će već psihosomatski postati, mogu pre svega poticati jedan od razloga zbog čega se očitavaju na telu i postaju telesni simptomi, jeste, ako ne u potpunosti zbog našeg okruženja, barem da doprinese naše okruženje tome. Pre svega, boje i samo uređenje doma mnogo utiče. Ja sam recimo primetila da neki preterano minimalistički prostori uopšte ne utiču pozitivno na mene. Ti prazni, došao je arhitekta i sve mi je osmislio, a nema ni trunke duše i pečata neke osobe. Takvi prostori su dobri samo kad listaš časopis za nameštaj da ih vidiš. Uopšte ne bih se osjećala prijatno da boravim tu, koliko god to možda prijalo mom oku u prvom trenutku. I recimo prostori koji su mnogo sivi, tmurni nekako, gdje se smenjuju te tmurne boje ili bar tonovi. Pospanija sam u tom prostoru, nekako beživotna, daleko više nego u nekim drugim okolnostima. Recimo svoju sobu sam počela da spremam sa idejom da to bude kao tako moderno, bez mnogo boja, ovo ono. I onda sam u jednom trenutku osvestila, meni ne prije da boravim u takvom prostoru. Ja želim boje, na primjer, što se možda može i primetiti, jel? Bukvalno onako kako sam sobu imala kad sam bila mala, želim te boje i sad, jer me te boje pokreću, jer me te boje bude, oživljavaju me i to je recimo to što mi je potrebno. I tako je bitno da svako vidi šta mu prija, šta mu ne prija. Možda su neke stvari lepe na Pinterestu, lepe na Instagramu, lepo je kad na YouTubeu gledamo kako arhitekta uređuje domove poznatih ličnosti, ali da li bi nama prijalo da se budimo i da nakon posla, nakon ne znam ja kakvih obaveza ulazimo i zatičemo to oko sebe. Dakle, boje, figure, sami dezeni, to sve mnogo utiče na nas.
Sljedeće što je jako bitno je da se zna gdje šta stoji uopšte, da se napravi red. Da bi red postojao u stanu, u kući, gdje god, mora se znati gdje šta stoji. Jer ja ne mogu da rasklonim i raspravim stvari i da stavim stvari na njihovo mjesto ako se ne zna koje je njihovo mjesto. Dakle, prvo je potrebno i neophodno je pre svega dobro sve organizovati, znati gdje šta stoji, odrediti šta će u kojoj fioci da bude i da se zna da je to tu i da nam to niko ne remeti, jer ćemo onda i kada pospremamo i kad smo u brzini i kad smo i ovakvi i onakvi, po automatizmu znati gdje šta da stavljamo. Jako je bitno klasifikovati stvari i rasporediti. Jer onda kad imamo to kao osnovu, onda možemo stavljati stvari na svoje mjesto tek da primenimo u taj prostor. Osim toga, mnogo je bitnije, naravno da ne pričam pre nego što se dotaknem same čistoće u prostoru u kom boravimo, pedantnost je vrlo bitna u smislu da buđ u ćošku ili popucao zid, lajsna koja se odlepila, neke stvari koje su okrnjene, koje su oštećene, dugo ih posmatramo i nikako da ih popravimo, to bi trebalo uraditi. Trebalo bi nekada s vremena na vreme uneti nešto novo. I sada izgovor koji se stalno sluša je kako se nema para da se nešto novo unese u dom, to ne znači otići i kupiti garnituru od 3000 evra za dnevni boravak. Kao ili to ili ništa. Dovoljno je napraviti novi razmeštaj, stvari koje trenutno posjedujemo. Malo pokrenuti energiju u tom prostoru. Ja sad neću pominjati feng shui, ajde, mada naravno sve ove stvari su vezane i za feng shui na kraju krajeva. Dakle, pokrenuti energiju, nešto uraditi. Dovoljno je prefarbati zid ukoliko je žute boje u neku drugu ili ukoliko je sve belo, dodati neku boju i za to nisu potrebne ne znam nija kakve pare. Mnogo puta sam čula žene koje su i majke i poprilično su odrasle i sad će sigurno u nekom trenutku da se uvredi i pronađe u ovom videu, ali baš me briga, sami ste se. Svako ko se ikad u bilo čemu pronađe u životu, uključujući i mene, koja ću se pronaći u nekim stvarima, pronašla sam se sama. Znači, niko nije prstom pokazao mene, nego sam se sama pronašla, onda se zapitajte zašto ili zašto se vređate. Znači, dosta sam tako čula nekih žena koje bukvalno sijalicu ne mogu da zamene. Čekaju da im dođe neki rođak ili muž ili brat, šta god, mesecima da im okreči zid ili recimo zarđalu ogradu na terasi prefarba. Znači, to su neke stvari koje stvarno, ukoliko si sposoban da radiš, da živiš, jedeš, spavaš, trebalo bi da možeš i to da uradiš ukoliko si odrasla, samostalna, sposobna za život osoba. I takve promene su nešto što zaista ne zahteva mnogo para i ja sam, prekrečila sama jednu prostoriju, otišla, kupila jupol u istom danu i prekrečila i sve. Znači, niti sam tražila da mi neko pomaže, niti sam tražila da mi dolaze neki moleri, dakle, sam to završiš sve. Zidovi, recimo, koji su okrnjeni, kad treba da se izgletuju, to treba da se uradi. Dakle, tako neke stvari u domu, to je loša energija, to loše utiče na nas. Svaki put kada mi pogledamo u tu neku stvar koja već 3 meseca čeka da se popravi, to će nama spustiti energiju. Čistoća prostora je također jako bitna. I kada je čist dom, bit će čist i bit će mirno. Kada ste u haotičnom prostoru, ne možete ni vi, koliko god spokojni bili, uticat će na vas. Da ne pričam o tome, ja znam koliko je teško posvetiti ceo dan čišćenju ili 2-3, napraviti generalno čišćenje, ljudi rade ceo dan, vrate se umorni. Treba gledati da se prostor sređuje onako usput, da se ne dovodi u stanje opšteg kolapsa i haosa, pa da se od 0 ide na 10 i od 10 ponovo vraća na 0. Bilo bi dobro da se uvek održava na nekoj petici, bar na nekoj zlatnoj sredini, jer kako znate da vam je stan neuredan? Kad recimo dolaze gosti i onda dolaze gosti, brzo sad sređivanje svega. Kao ceo dan spremam stan jer mi dolaze u 8 gosti. To znači da je taj stan prethodno bio u haosu. Izbaciti višak, to je isto mnogo negativno utiče na ljude i to je recimo nešto što
Ja sad malo skačem s teme na temu, samo ovde sam sela praktično ćaskam, nisam onako hronološki odredila šta će tačno da ide. To je to sakupljanje raznih nepotrebnih stvari i sama se borim s tim. Opekla sam se jednom i jednom sam još u osnovnoj školi u nižim razredima bacila nešto što mi je 2 polugodišta potpuno nepotrebno bilo i ja u generalnom sređivanju sobe to bacim i meni to sledeće nedelje zatreba iz likovnog. Ja se ne sjećam šta tačno bilo, ali bukvalno sledeće nedelje, nakon godinu dana što mi to nije trebalo, učiteljica ili nastavnica likovnog, ne sjećam se, je rekla da ponesemo to sledeće nedelje. Znači, ja bukvalno imam traumu od toga i to je to čuveno, a šta ako mi zafali, šta ako mi zatreba, ja to baš bacim i meni to sledeće nedelje zatreba. Ja znam da ja tu majicu nisam nosila 4 godine, ali možda baš sledeće nedelje ja kupim nešto što će mi dobro ići uz to, a ja sam sad to poklonila i prosledila dalje i više nemam. Znači, to su stvari koje realno nam ne trebaju. Negde šalje i lošu energiju u smislu da nemate ili nećete imati. Pa šta? Tu majicu više nemam, kupit ću novu, šta je problem? Ako ne mogu da je priuštim sebi sad, priuštit ću je posle, hoću li ja umreti bez te majice? Znači, eto recimo, tako se može razmišljati. Dakle, mnogo stvari imamo svi u svojim domovima koje nam apsolutno ne trebaju, koje nas guše, a da vas prostor u kom živite guši, znate, kada uđete u tu prostoriju ili otvorite tu fioku ili u tom delu prostorije, bežite od njega. Praktično od tog dela bežite. Od te fioke, te komode, čega god, od ormara. Kad se stvori averzija skoro prema određenom delu stana, baš na to prema čemu imate averziju treba da obratite pažnju i da se bacite na sređivanje baš te stvari, jer tu je čvor, tu je problem u tom prostoru i pazite koliko je suludo u stvari da vi u vašem prostoru koji treba da vam bude kao oaza, kao vaš hram u kom ćete da se regenerišete i odmarate, koji će da vas napaja energijom, vi bežite od određenih stvari, negativno utiču na vas određene prostorije i tako dalje i tako dalje. Znači to je totalno apsurdno, u stvari nenormalno i pogrešno kad tako pogledamo. Još jedna stvar isto koja je bitna, sve stvari koje bude negativnu energiju nama. Naprimjer, stvar koju nam je poklonila neka osoba koja nam više nije prisutna u životu i mnogo nas je povredila i razočarala, lupam. I svaki put kad pogledate u tu stvar, vi se setite nekih negativnih stvari i budi vama negativne asocijacije. Ta stvar može komotno da leti napolje. Isto kao sa stvarima koje su oštećene. Znači, to su sve stvari koje vama bude negativnu energiju, treba da izbacite iz svog doma. Treba potpuno pročistiti ne samo sebe i ne samo raditi kao, mislim, kad bi ljudi radili na sebi. Preće da rade ljudi na prostoru i na novoj frizuri nego na sebi, ali hoću da kažem da čišćenje sebe je čišćenje i prostora oko sebe. Čovek kad se menja, on menja i svoj prostor, zato je i dobro menjati iznova prostor. Malo je zabrinjavajuće, sad opet, ko hoće se naljuti, nek se naljuti, baš vam briga. Ima ljudi koji 20 godina mogu da žive u prostoru u kojem ništa ne taknu. Ni na koji način ne ulože u taj prostor. Apsolutno, znači, ni da mrdnu ovu komodu centimetar desno. Apsolutno ništa. To je znak apsolutne stagnacije njihove, jer ako se ja menjam, želeću da menjam i prostor u kom boravim. Ako sam ja ovako raspoložena, prostor mora ovako. Ako sam onako, prostor će onako. Dakle, to su te neke promene koje su dobre. Nema ništa loše u tome da se, ako želimo tu neku instant promenu koja će biti uvertira za neke veće promene ka kojima težimo, promeniti frizuru, kosu, boju, prostor. Najlakše je udariti na te neke stvari na kojima odmah vidiš promenu i to nije ništa loše. To je samo znak da mi imamo želju za promenom i to treba pratiti. Dakle, prostor treba čistiti kao što se treba truditi i verujem da se mnogi na mom kanalu trude da i svoj pročiste i svoj život od raznih negativnih stvari, tako treba i svoj prostor. Unosite promene u svoj život, unosite promene u svoj prostor, neka on bude odraz vas
i to ne one lošije strane vas protiv koje se borite, neka vas on podstiče da budete što bolja verzija sebe, neka vam on unosi mir, energiju pozitivnu, neka vas diže, a ne da vas pritiska. Eto, to je bilo to za danas. Htjela sam o ovome da pričam. Zanimljivo, ljudi ne razmišljaju toliko o tome. Ovo je onako poprilično grubo, samo napomenuto. Mogu ja mnogo detaljnije o svim tim stvarima da pričam. Kao i uvek, ukoliko vam se svideo, subscribeujte se na moj kanal u znak podrške. Lajkujte, dislajkujte, svaki feedback je dobrodošao. Možete mi pružiti podršku na mom Instagram i TikTok profilu. Username je Marta Svatović i također na Instagramu imam profil Šisoyam. Možete me i tu naći, pravim neke cool stvarčice. Tako da, eto, hvala vam mnogo što me pratite, što me podržavate, komentarišete, gledate, lajkujete, subscribeujete se. Nemam reči. Stvarno nemam reči. Mnogo vam hvala i puno vas ljubim do sljedećeg videa.